poštovani gledalci, dobrodošli u specijalno izdanje emisije Trač kuvanje. Znam da ste navikli da nas viđate u kuhinji, ali ovog puta došli smo do Novog Sada i u svoj dom ugostit će nas niko drugi nego David Dragojević. Davide, slobodno mi se pridruži. Posle toliko dogovora, konačno ti i ja zajedno. Konačno je i hvala vam što ste došli, evo, pa ćemo da vidimo šta ćemo da kuvamo, šta ćemo da spremamo. Znam da si se nekako povukao iz medija, ali kad si čuo da je kuvanje u pitanju, s obzirom da se ti zdravo hraniš, vodiš računa o ishrani, rešio si da nas ugostiš u svoj dom i da nam spremiš nešto zdravo. Tako je, što se tiče kuvanja, uvek rado ću da se odazovem što se tiče stvari. Jednostavno, volim da kuvam, volim da spremam. Ali eto, kao što danas ću da napravim nešto, da mogu brzinski da smutim nešto zdravo, se kaže, pa ćemo da vidimo. Iskreno, jedva čekam da probam i možemo zajedno da odemo po namirnice. Naravno, naravno. Jel si rešio šta ćeš da nas spremaš ili... Jesam. Dobro. Ajde da krenemo onda da kupimo sve što nam je potrebno, pa ćemo da nastavimo dalje. Stigli smo da kupimo sve što nam je potrebno za današnji ručak. Tako je, sad ćemo da vidimo. Nešto zdravo ćemo pravimo, s obzirom da danas mogu malo da kažem da jedem ugljene hidrate, malo ćemo praviti nešto jače, ali da uzmem od povrća neko što volim, da dinstam i to sve, pa i sad nešto... Jeste rešio šta ćeš da nam spremiš? Pa jesam nešto, da mogu na brzaka, da mogu i da pričam sa vama, da mogu lepo i da brzo i da napravim, pa sve da uklopimo, da ne bude nešto dosadno, da davim, da puno izmišljam toplu vodu, pa ćemo ajde sad onako nešto lepo da napravim. Ajde, idemo da vidimo šta nam je potrebno. Bravo. Dobar dan. Dobar dan. Ajmo da uzmemo šta. Jel si ti ovde domaći? Kako da, generalno kako da, ovde najbolje voće i povrće, kod moje rade najbolje sve, nema tu šta. Kako to, znaš da izabereš koje, šta je tu najbolje i pa kako ne znam, ti sve, to biraš? Ovde uvek sve sveže, zato je volim, dolazim ovde stvarno sve sveže, da nikad ne idem na pijeći, to sve zato što je meni ovde bolje nego na pijeći. Sve ima tako da uvek, evo šta god da treba, to je tu voće i povrće, ali ajmo ovamo na drugu stranu, gde su mi, gde mi je paprika, gde mi je sve što bi je potrebno, pa ćemo da uzmemo. Ajde, da uzmemo paprikice, ajde da uzmemo crvenu zbog boje. Ajde, ali treba pomoć? Ne, treba, ja ću. Ja navikao sam sam. Kako ljudi generalno reaguju kad te vide? Ti si se nekako, da kažem, malo i povuko iz medija, iz ovog medijskog života, ali si dalje prepoznatljivi. Verujem da ljudi kad te sretnu na ulici, i videli smo malo pre, si ispričao. Pa da, pa. Da li tako uvek? E, pa dobro, ovde me znaju svi, što ja kažem, moje selo znaju me svi, svima sam ovde dobar. Tako da, jeste, ali kad odem negde gde me ne viđaju svaki dan, bude malo čudno. Kao, ti, šta, kako, i onda naravno. Priču uvek o reality, jel, opet kroz reality su me ono i gledali su me dugi niz godina i sve to i onda uvek neko pitanje, pa kako ovo, kako, znaš, uvek sve dešava, tako da eto. Malo prije dok se nisu upalile kamere, rekao si mi kako te stalno mešaju tebe i Dejana. Meni Dejana, da, pa koliko puta desilo se, tako žena jedna uvatila pa i kaže, plakala sam dok sam te gledala, sve to ništa, ja sam ispričao s todem, ja naravno, znam ja da ona pomešala mene s Dejanom, šta sad radim, bože moj. Ali navikao sam na takve stvari, njemu kažu Davide, meni kažu Dejane i to sve tako da, eto. Da li ste sad često viđate ti i Dejan ili ga mi više viđamo? Ja mislim da sad trenutno vi više viđate. Ja radim mnogo, ja radim druge poslove, one kod vas u Beogradu stano baš slabo se viđamo, ali eto, kad se vidimo, to je to. Pravda, poslednji put sam ga vidio predno nedelju dana, mislim u teretani, sam ga sreo to ujutru u, ja ne znam, bilo 7 ujutru. Da on možda stigne, trenira uvijek, da možda stigne u Beograd, ja treniram da mogu da stignem ovde svoje poslove i onda se tako ovaj, mimoiđemo, bukvalno. Ali, koji utjecao na to da Dejan počne da trenira? Ti ili? Pa ja, pa generalno je uvijek bio sport i sve to, ali ja volim da ga teram uvijek. I on sluša mene, voli, onako, ali svoje glave dosta. Aha. Neke stvari, ne, ali eto, ali dobar. Ja kažem, jak je ko konj, moram. Jak je, dobar je, vredan i eto, sad sve se... I zdravo se hrani, moram da priznam da on uvijek vodi račun o tome. Ja, bili smo se svađali zbog toga, jednom kažemo zdravo će da se hrani, čuda, a on kaže zdravo i onda istina, čovek uzme one palačinke, one debele, ja kažem kako možeš uopšte to pojedeš, meni gadno kad vidim to, a ne, on to, bože moj. E, kad si ti rešio baš da jedeš zdravo, a? Pa, kad sam krenuo da se bavim ovim poslom, ja generalno volim da kuvam. I onda sve to tako krenulo, volim svašta da spremam, da probam, da kuvam, kad vidim nešto da napravim. I kroz teretanu jednostavno hoćeš da gradiš sebi, moraš da jedeš zdravo, ne možeš sad kada preskačeš. Ok, ja imam sad kad kršim, kad jedem zdravo, ušao sam taj balans da mogu. Ali generalno volim zdravo da se hranim. Ja se naduvam kao žaba kad jedem nešto što ne valja. To mi je pakao. Ali eto, sad mogu da kažem skoro 4 godine da vodim računa onako, ishrani o zdravom životu. Svaka čast. Jel smo uzeli sve što nam je potrebno? Polako, nemoj nešto da zaboravimo. Pa sve ću duže pa ću vidjeti šta će još da iskoristim. Ali ajde, uzet ću još neke voćke, to je to, ali eto, još neko voće ću samo da uzmem. Ajde, izvolite u moj dom, pa da vam pokažem gde ćemo da kuvamo. Ćao! To je to mi, devojka. Kako si?
Dobro smo, hvala na pitanju. Si spremna da kuvaš ti danas sa nama? Spremna. Ili će David da bude zadužen za to? Pa pomoći će mi ona u seckanju, pošto lepo seckanje, ona mi pomaže uvek u kuhinji, tako da biće ona tu meni pri ruci. Super. Ajde, izvolite ovamo u moj omiljeni deo. Kad spremam nešto i kuvam. Da li više vremena provodiš u teretani ili u kuhinji? Pa mislim da je u kuhinji. Pošto jedem po 6-7 puta dnevno, onda mi je kuhinja, da kažemo, što se tiče svega, ali u teretani budem otprilike jedno sat i po vremena, da kažem, ali u kuhinji baš dosta vremena. Ja kažem, doručkujem jednom ručam, pa opet drugi put ručam, pa užina, pa večera, pa posle večere. Sada ćeš nam daš pravi plan i program kako svi oni koji žele da izgledaju tako dobro kao tako tišta, da, kako ali da s obzirom da neće baš biti onako zdravo. Okej, bit će zdravo, ali da kažem malo ugljenih hidrata, jer radio sam danas noge, a kad radim noge onda moram da jedem puno ugljenih hidrata, jer sve ide u noge, da to sve raste. Pa ću malo da spremimo nešto sa hidratima. Davide, sve je spremno, možemo da krenemo polako sa pripremom. Moja emisija se zove Trač kuvanje, a malo pre Tamara rekla da tračari ne zna. A ti? Ja, voliš da tračariš? Jo, meni to ne ide nikako. Ja volim nekada bacim nešto ako je zanimljivo. Ako ne ovako, baš briga. Ja kažem uvijek, nek radi ko šta hoće. Ali sad da sednem negdje gdje s tom namjerom da pijem kafe, da tračarim u nekom, ne. Pa to je više onako za... Sad ćemo da kuvamo i da tračarimo, to okej. Može, naravno, odgovaramo na pitanja, spremili smo tu onako što kažemo malo, slatko, ali eto, se napravi sada. Lep ručak. Koliko ti Tamara pomaže u kuhinji? Tamara, jel si ti srećenica što tvoj momak zna dobro da kuva? Što se toga tiče, najsrećnija stvar. Mislim, trudim se, ja idem i tako da... Njoj je sramota generalno da kaže da zna da kuva. Ja koliko puta kad odem od kuće, kad nisam tu, ona spremi ručak i večeru dočeka me i tako da... Ja kažem što ono, kaže, njoj je sramota to. Što je to uopšte nije sramota? To je lepo kad neko zna da kuva, kad dočeka tako, neko njoj je sramota, ali stvarno... Spremam i ne mogu da kažem da grešim dušu, stvarno. Jel tebi bitno da ti je devojka domaćica? Pa bitno mi da je sve, da jednostavno ono, da smo tu kao, da smo kao jedno. Upunimo jedno drugo, da? Da, bukvalno kad ja naravno volim da kuvam, nije mi problem, napravim ja, napravi ona, kad ja ne mogu da stignem, onda ona napravi. Volimo zajedno, ili kad ja uzmem da kuvam, ono onda, ajde da ja nešto da radim, nemoj ti sve sam, ili ja nešto sklanjam sudove, ona će da... Dobar ste tim, da, znači. Da, jeste, da. Hvala Bogu da kucam ovako. Odlično. Koliko dugo ste zajedno? I kako ste se upoznali, to me zanima. Ali možeš da počneš ti da polako da to seckaš dok mi ćeš, ili ko će da... Ajde ti seckaj tikvi, sad ću da pričam, ćeš tako, ajde ti, a ja ću ovo drugo, ajde, izvoli. Tamara ima malo tremu, ali sad će se upustiti polako. Pa, mi smo se upoznali pre 3 godine. 3 godine smo se upoznali, zajedno smo 1 godinu i 3 meseca. Dobro, s obzirom da smo imali mali prekid od jedno 2 meseca, tako? Da. Da, 2 meseca nismo bili zajedno, ali eto, sad od kad smo se pomirili, mnogo nam je bolje sada i sve je toliko mnogo nekako bolje, zdravije, čistije, lepše i sve nekako jednostavno je podiglo se neki viši nivo, tako da jednostavno... Kako ste se upoznali? Mene to zanima. Ko je kome prvi prišao? Ko se kome prvi javio? Upoznali Tamara, hoćeš ti da kažeš? Jo. A? Dobro. E, upoznali smo se u Crnoj Gori, smo se upoznali kad sam bio na moru. Tamo smo imali isto društvo, izašli smo naravno, bili smo na plaži, upoznali smo se, tako je se onda krenulo. Na Instagramu čuli smo se, dopisivali smo se i tako onda, kad sve mic po mic. To sve kad smo bili tad na plaži, to ja jednostavno nisam taj lik negde sad kad izađem na plaži, da se ja idem zveram, prilazim jednima, drugima. Nisi na Valentan. Ma ne, ja gledam svoje društvo, pijem, zezam se, uvijek sam nasmejan, sve volim, šala, zabava, sada ja idem tamo, vamo, trči kao fliper, ne volim to. Taj sam neki fazon i generalno... Sad kad sam sa njom, ja kažem, ja mogu da odem među milion devojaka, tu sve ne zanima me ništa, ako imamo mi zdravo odnos, ako se volim, sve to, nema da ja sad da idem negdje da šaram, da ovdje, kako uvijek zna, gde sam, šta sam, s kim sam, može da me pozove. A čekaj, malo pre si rekao, bio je neki prekid od 2 meseca, šta se to desilo? Pa jednostavno... Ko se na koga naljutio, Tamara? Bili smo se posvađali, jednostavno neke, kako da kažem ja, totalno... Poslovi drugačiji, bili smo se imali dosta svađa, relacija tamo. Dobro, ona je malo mlađa od mene i sve to. I onda koliko razlika u godinama? 10 godina. Da, i onda jednostavno to sve, neki, da kažem, neki kao vakum se desi, sve to posvađali, sve, ali... Sad smo se više izbližili. Da, da, sad je stvarno fenomenalno. Od kada je ona rešila da se preseli da živi sa tobom? Odmah. Da, odmah. I jednostavno smo napravili stvarno lepu i tu konekciju. Pa ona je, tad kad smo mi počeli smo u julu, ona je već negdje u septembru došla kod mene onako zbog svog posla, nije mogla, pa je dolazila vikendom, sve šta kako. I onda
kako tako stano dolazi, ja kažem ostane još malo duže, drde, tako ostaje se. Ja sad. I tako je došla za dva kofera ovde. Da, i sad kad se vratila iz Crne Gore, sad je sve donela moguće. Ništa, sad je to to. Sad nema nazad, sad ne može nigde. A kaže mi, da li je ovako bila stidljiva i na početku vaše veze ili... Pa uvek je ona stiljiva, onako povučena. Nije nešto sad ona da voli ona kao da priča, da trača o nekom i slično. Ona voli tu onako svoje neko tu dušu, da čutljiva je dosta, da kaže. Nije sad neka ona da je pričljiva, da vidi ona tamo, vidi šta, kako, da je zanima ko šta, da trača. Da, da... sam ja srećna ispunjena da bi se da. Bavila tu. I onda je tako jednostavno i kaže na meni, još nemoj da se snimam, slično, nije bila nikak, nek... ne znam ona sad ko je, ona kaže meni, kako ti tako pričaš pred kamerom? Ja pa navikao sam, ne to rutinsko, kao da sad ono, kao da nema kamere, sad ono pričamo, naravno, jednostavno da. Mislim, ja sam na godinama sam, da kažem, pred kamerama i sve to, onda mi to rutinski tako. Tamara, da li se sećaš šta ti je prvi put spremio za večeru ili ručak ili šta je to bilo kad je David spremio neki obrok? Kaži... Pa to je bilo neka piletina, riža, vjerojatno. Pa da, standardno, kod mene, kad treniraš tad, jedeš samo klot, piletina i riža, ono kaže, pa ne mogu uvijek isto da jedem. Jo, ovo je ukusa. Da, ja nema, ja kad pazim šta jedem, onda nema, sve mi je klot, čisto, da. Kuvam, bez ičega, nema začina. A šta je tebi Tamara prvi put spremila? Pa Tamara je meni spremala i palačinke, i piletinu, i njoke, i testeninu s piletinom, i junetinu, uvijek stvarno zna, ona, na primjer, ja kad odim, ona tu nađe da li u frižideru, pošto ja generalno ne volim puno stvari da kupujem koji ne valja. Mm-hmm. E meni onda glava bude u frižideru i onda ja odmah tu jedem, ali meni glava već tamo, šta bi ja mogu još da jedem? I onda kupim tako nešto, onda ona tu šta nađe, stvarno uvek napravi fenomen. Ja kad kaže, dolaziš kući, ja krećem na primjer iz Beograda, ja rekao stižem i onda ona već kreće da sprema. Ja dolazim, mene tu sve čeka lepo. Da, stvarno. A reci mi, Tamara, da li je David romantičan tip? Da li ti donosi doručak u krevet, kupuje ruže? Ja, da. Maksimalno, što se toga tiče. Kako na Zanzibaru bila? Da, čim se provodimo, sjednemo, ja, ono, obavno sunčanje ide, samo vidiš Davida, znači, sa svim, sva čim. Doručak, ja to sve volim. Ono, čekate kafa, čekate sve, omlet. Da, ono, ja ustanem uvek ranije, ustanem pre nje i onda ona dok se spremi klasično žensko, ono, svaki, te, ja odmah ustanem. Ti već sve završio i sve. Ja sve završio, spremio doručak, kafa, sve to, ona izlazi napoje, tu, no, naravno, plaža, doručak, čeka, sve, tako da... Volim, ustanem uvijek ja pre nje, jer volim da radim ujutru i kardio, taj da trčim, da trenira. Da, čula sam nešto kad si nešto snimao, rekao si tipa u 6 ujutru ustaješ. Da, ustanem u 6, nekad i ranije. Kako? Ustanem, pa ne znam, volim, pokreće me to neko. Što ja kažem, kako ja pokrećem ljude s mojom energijom kad ja tako snimam, kačim, i mene nešto pokreće. Ja imam neke reelsove što gledam, što tiče sporta, sve to, ja to volim, jednostavno pokrećem, jedva čekam da ustanem, da odem, da odradim taj jedan trening, pa doručak, pa drugi trening. Neko to me motiviše i daj mi, neko mi... imam pun sam energije i to me radi i pozitivan sam ceo dan. A imao sam taj jedan period, na primjer, kad nisam tako mogao iz jednog stana u drugi ovde dok su radnici radili, nisam znao gde sam, stvari u džakovima, čudo, nisam mogao da treniram, da nisi jedem. Nisi bio sav svoj? I onda što period zime, ono, bukvalno ustanem kasno, mrak rano krene da pada, jo, kao lud, ne znam gde sam, nervozan, sva neka tenzija u meni, totalno me okrenuo i sad opet kad se vratim, taj sve neki put, neko sam pozitivan, sve vidim, nekako mi je srećan sam. Mogu sve da završim do 12 sati. A kako daj savjet onim ljudima koji, znaš, svakog ponedljika kreću da treniraju, pa sljedećeg mjeseca će... Kako da dođe taj pravi ponedljik i kako da krenu? Nema tog pravog ponedljika, jednostavno odmah treba da preseče, da krene. Ali taj prvi korak, ok, kao težak je. Uvijek je taj početak nekako i najteži. I težak je prvi, ajde da kažem, ta nedelja da ti kreneš da uđeš u taj ritam. Ali već kasnije, znam po mojim klijentima, ti već kasnije kad... kreneš da jedeš zdravo 7 dana, krenu kile dole, ti vidiš napredak. I onda ja dam njima jedan cheat day, tipu u trećoj nedelji, i oni kad jedu sve šta treba, oni jedva čekaju da se vrate na zdravu hranu, jer vide u suštini koliko je to nezdravo. Kad se jede, nadujete, ne možeš da dišeš, teško ti je. Pošto ja kažem, legneš kao krava na krevet, ne možeš da dišeš, ništa, stvarno je katastrofa. Jednostavno, ta zdrava ishrana je nekako veoma bitna i za zdravlje, i za osobu, i za sve. Jednostavno, po meni, ishrana je sve. Kad je tvoj cheat day, šta ti najviše voliš da jedeš? Ajde, ono ću ti kao, šta je volim da jedeš? Obavezno, znači svake nedelje naručujem. Znači, juče je bio David, s obzirom da si rekao da si sinoć jeli. Ja, ili da. Si prekršio pravilo? Sinoć smo malo išli da, da jedem. Da, malo kasnije. Sinoć smo jeli, ali dobro, nisam toliko puno. Ja inače kad odem da jedem, meni kad je cheat day, to je havarija. Ja toliko naručujem hranu. Da, je bukvalno. Ja toliko puno da ljudi ne veruju da ja to pojedem. Ja to sve pojedem jer znam da sutra opet onda krećem. Vraća se. Tipo, onda mi kažu sutradan kako možeš to. Ja, na primjer, barim piletinu i krastava sam, pre to mi doručak. Pa isto tako jureti. Znači, bez ulja, bez ičega, jednostavno mogu. Ja sam, kažu kako? Pa ja kažem, ja sam ko robot. Kad znam da mi nešto treba, ja to moram da uradim. Ne mogu ja sad kao, dodat ću ovaj sos i to ne valje. Jednostavno, ti ne sve što te kalorije ne potrošiš, to je to.
Koko, pucka sve. Kako teku pripreme da vidimo? A, kako ide? Tamara. Tamara je secka što je to fino. Da, da, čekaj, nisi nam je rekao ni što nam spremaš. Mi smo se zapričali. Pa uzeo sam ovako nešto, ja kažem, brzinski, da možemo da iseckamo. Da... Dobro. Da, samo da se ne... O, čekaj, ovako. Krenu, se ne vidi, tako je. Ja reći to je tele, sad se ne vidi Marka. Junesino. Da. Šta imamo još? Imamo tikvice. Imamo crvenu papriku. Tako, imamo malo paradajza. Tomato. I to nam je brzinski da možemo da pričamo, da eto, da napravimo brzinski da možemo, eto, što ja kažem... Neki bolonje, tako nešto. Brzinski, mogu danas da jedem testo, pa ajde, mogu danas daj sve. Pa smo iskoristili no, da, čisto, eto, moment. A i brzo da napravim, da sad ako da idem u rernu stavi, pa čekaj, onda, ne, ovako lepo, da možemo sve u hodu da uradimo. Dobro. Uzeo je David stvari u svoje ruke, kaže on to mora da ubrza. Ja to volim, ja to rutinski, što se kaže. Ja malo čuvamo, malo tamo. Ja volim brzinski da seckam. Treba često da putujete. Koja je vaša sljedeća destinacija? Kad god sam se čula sa tobom, ti te si u Crnoj Gori, te si na Zanzibaru, te si ovamo, te si onamo. Jako volim da putujem nekako kroz taj moj posao, kroz taj moj ludilo. Ja isto kad odem negdje odputujem, ja volim da ustanem rano, volim da... da doručkujem zdravo, imam ceo dan na raspolaganju, nego da ustanem kao... Ićeš ja to, da? Ićeš ti? Ja, ajde. A? Nemoj ga isveći. I onda volim, jer jednostavno to i klijenti vole. Ja prvi volim kad vidim nešto lepo, kad ti koji se bave tim poslom da spoje lepo i korisno, kad odu da putuju tamo i treniraju, radi, to pokreće mene, pokreće vratno i druge ljude to što ja radim. Jednostavno, kroz taj posao, onda i klijente hoću da dobijem, ja dobijem, na primjer, 24 časa imam kontakt sa klijentima, ja kažem njima, ja otputovao si kao neće da me, kao cimo, ja kažem ne, ja radim sa vama 24 časa, nemoj da gledate da li sam ja otišao na Mars ili negdje, ja sam vama dostupan 24 časa, tako da bez brige, jednostavno ta moja energija i volim da putujem, jer kad otputujem, ja kažem, dobijem klijente i radim i lepo mi sve nekako vrtim, tako da uživam u putovanju, uživam da vidim nova mesta, da probam novu hranu. Ali kad mene kažu, prije šta ću to stano na Zanzibar, ja Zanzibar obožavam i opet ću da odem na Zanzibar, rekao sad, hoću kod sestre da idemo u Dubaj, ćemo da idemo i onda opet Zanzibar, safari, malo da idemo životinje. Moram da pitam, šta kaže majka za snajku? Vole, malo snajk, bila je ona na njenu stranu, uvek ide, pa naravno, za žensku stranu uvek, tako da... To je to, super se slažu. Moja mama generalno, i to sam ja rekao, to je ranije kad je bilo, nikad se nije mešala u naše živote, u naše veze, to sve, kogod neko govorio da se me, nikada, stvarno, ona je žena, ono, niti je govori, niti ti nešto sputava, nemoj ovo sve, ne, ona tu da podrži, to je to, nikad, znači, niti pita, niti šta, i kad smo se mi bili posvađali, niti ona me nešto pitala, niti je, ono, kao, šta, kako, ne, gleda, ono, svoje posle, i to je to. Ček se malo, neću mi sve staviti. Ne. Neću sve staviti da ne pretovarim tamo. Moja emisija obično ima rubriku Ljuta pitanja, ali s obzirom da smo došli kod tebe... Ljuta pitanja? Jo, nema kod mene ljuta, kod mene samo pozitivno može. Da, izbeći ćemo taj segment, tako da hvala ti puno što se nas ugostio, nećemo biti... Tamo posla uvek. Ali moram da ti pitam, da li bi se vratio u reality? I koliko ti je zapravo to pomoglo, a koliko odmoglo u... Kako ti sad gledaš na to tvoje učešće, pozitivno ili negativno? Ja pa ne znam svašta se meni izdešavalo u realitiju. Što tiče realitije, ja sam rekao, ono, sasvim slučajno sam bio ušao, ali da kažem, onaj početak i ono sve desilo se i jako ružno, desilo se i jako lepo na dušu. Ono što ja kažem, početak, taj raspad, taj neki porodic, to sa Denom, sve šta se sve izdešavalo, čuda koje traje, ja ne znam, skoro 4 godine. Bilo katastrofa sve to, a dobro je donio to kad se Dejan, ono, da kažemo, vratio kod nas, kad je sve to nešto prošlo, kad opet taj neki period, ja kažem, ima i lepe i loše strane, ono, proživali smo jednostavno, to je dug period gde smo bili zatvoreni unutra i onda opet kad je on bio, šta mu sve dešavalo, bilo je gadno, ono, i zagledati, ne možeš da gledaš, to je stvarno onako stresno, da kažemo, ali eto, Bože moj, da kažemo, imali smo taj ružan neki početak i da kažemo, taj neki srećan kraj. Ali sada možeš da vratiš vreme, da li bi to, taj deo života izbristao ili bi drugačije postupio u tom trenutku? A misliš kao ulazak reality ili generalno bilo što? Da, pa mislim ulazak realitija i cijele te situacije. Pa pravo da ti kao, aj sad kao sad gledano, sve se izdešavalo i upoznao sam nju da kažem, aj sve to nešto se trebalo tako da se desilo, što se ovo desilo. Ali da kažemo, taj ulazak u reality možda mi nije ni, pa ne možda, nego
Da, nije mi ni trebalo, jednostavno sam ono, da kažem, igrao fudbal, imao sam nešto svoje. Da, živeo sam. Da, ti se bavio fudbalom, zašto nisi uspeo, da kažem, kao profesionalni? Živeo sam u Americi, sve to, pa, standardna priča, ja sam stvarno imao operaciju kolena, vratio sam se posle 4 meseca i onda je tu bilo nešto, ovaj, gde su neki menadžeri gledali nekog momka, i ja sam zapao onda za oko, i onda su rekli, ako sam ja rovit, tek operisan, ja sam to čuo, i onda došao do mene i tada sam prestao, otišao u Ameriku i nikad više ovaj, nisam igrao fudbal do dana današnjeg. Moram da te pitam, da li ti je žao što ovako nisi mogao da kuvaš brata u 4 godine? Pa bilo mi je žao, naravno padalo je tu meni svašta na pamet opet kad to sve dešavalo, ali ja sam, Bože moj, znao da će to sve da se desi, da će sve biti kako treba, znaš, tako da, eto, ali bilo mi je krivo. Bilo mi je krivo što nije bio taj neki period sa nama, ali... Koliko puta si teo da ga pozoveš, da mu kažeš nešto, a da si u trenutku se predomislio i... Pa izvao sam ja njega i sve to, međutim, to bilo neke drugačije okolnosti, samo ne može da opraš njega, ali pustiš jednostavno vreme sve to namesti kako treba. Jer si verovao da će se on, da kažemo, konačno, da će se doći kako treba? Imao sam to, da, imao sam to, ono, imao sam taj osjećaj do kada tada se desi. A šta ti je najteže palo u tom momentu? Pa jednostavno, mi smo ono, uvek bili zajedno, ja sam njegov kao stari brat, uvek smo ono sve rade zajedno, šalili se, druženje i to sve, mislim, ja sam bio stari i sve to, smo nekad uvek imali te neke šale i to, ali... Uf, svašta tu sad da se vraćam unazad, opet ne bi, ali da kažem, bilo je tu svega, ono, padao milion puta na pamet kao brat koji, ali opet, eto, da kažemo, opet tu sam ja za njega, on za mene. Čekaj, kad mu je rođendan, nisi ga zvao da mu čestitaš ni on tebi, kad su tako neke... Nismo, ne, totalno smo ono bili isključeni, nismo se jednostavno čuli, baš nismo se čuli, tako je bilo sad, eto. Da li si pre bio loša građanina, su ti bivše loše kuvale ili... E, pa ja kad sam igrao fudbal, ja sam bio 20 kila manje, imao sam 70 kila i tada, i sada da kažemo, jedina koja mi kuva ikada, stvarno, devojka koja mi kuva, je Tamara. Nikad mi nije niko kuvao, niti bilo šta, ali sa Tamara... Znači, bivše su loše kuvale. Pa, nijedna su loša ko niko nije ni kuvao, ali evo, ja i kažem, jedina koja je sad, evo, je taca. Moram da te pitam, da li je istina da si dao pola miliona za ovaj stan? Zaista prelepo izgleda. Hvala puno. To nam je informacija od brata. Pa to Dejan kad nešto snima i onda on tako, kad šikne, lupi, nije jedan po pola miliona, to već ljudi svašta zovu, pričaju, pitaju, mislim, ljudi ko ljudi, sve svašta. Mislim... Koliko dugo ti je trebalo da kažemo, štekaš novac da bi ovaj stan kupio? Pa... Ja puno i radim i sve, i jednostavno znam i investitora zgrade, to je moj bivši predsednik i kluba i prijatelj i sve, onda ovaj, kod njega sam uzeo stan, što, kao što vidite, ja nisam slep, nisam, odvojen sam totalno od svih, nemam bukvalno dodira sa drugim stanarima i ovde mi je fenomenalno. Ali eto, godinama, ja da kažem, ovaj, kad sam se usresredio na sebe, to kaže, kad se usresrediš na sebe, ti možeš da napriš nešto. Ako sam ja sad baziran, ću ja da sedim kuća, završim svoj posao i da gledam šta drugi rade i da vređam, ti ne možda napriš ništa, ali ako si malo inovativan, da se družiš, imaš neka poznanstva, da radiš na sebi, da imaš iz jednog posla, ulažeš u drugi, sve to, svako može danas sve, jer danas je vreme da ili možeš ili ne možeš, nema sad to kalkulisanje. Ja sam jedan glavom kroz zid, za mene šta god neko da može to, može, nije problem. Ja mislim da svaki posao koji radi neki čovek, da mogu ja da radim i bolje. Koji negativni komentar je najviše uticao na tebe? Pa nema nešto, navikao sam ja na sve te komentare, ja ni ne čitam komentare, poruke, to je, ranije kad sam tek ušao u, da kažem, u reality, kad sam se našao sa tim komentarima, ono te pročitaš pa te pogodio, sve više nemaš šta, mislim, ono, totalno sam izašao iz toga i ne znam šta više neko može da kaže. Prošlo. Ali sad u tom trenutku neki novinski natpis, jel postoji da te onako baš... Pa ne, bilo je svašta, ali više i to, ono, oguglio sam na sve šta vidim i to je to, pustim i... Sa kim iz realitya nikada ne bi popio kafu? Nemam pojma pravo. Jel se generalno družiš sa nekim, ili se čuješ sa nekim, misli tvoje sezono? Čujem se, naravno, čujem se, ali sad ono, nemam pojma, ne razmišljam. Imam samo ti s kojima sam dobar, ovima s kim nisam dobar, kad mi ne razmišljam. Moram da te pitam za Maju Marinković, da li je to bio, s obzirom da dugo se nisi pojavljivao i onda si se pojavio i tamo je bila ona, da li je to možda bio neki marketinški trik ili... Pa nije, mi smo drugovi, prijatelj, nema, kakvi, to je bila sve, što ja kažem, šala, zabava, nema, to je sve, ništa, to natpis i to sve, to nema veze s vezom, mi smo svi... Ono koje smo živjeli u reality, družimo se i to tako da... Moram da pitam Tamaru. Tamara, kako ti gledaš na sve te novinske natpise, negativne komentare? Dođi vam, dođi. Pa iskreno, mene više ništa ne iznenađuje. S obzirom, ti nisi iz tog sveta, pa sada kada si se navikla, privikla ili ti je bilo... Dobro, u početku dobro, sad mi je sve jedno, bitno da smo mi srećni. Da li je Tamara, ko je ljubomorniji, ti ili Tamara?
Pa oboje smo. Da. Oboje smo, da, tako da, ali to mi se sviđa, kad neko ima tu dozu ljubomore, to znači nekom stalo do tebe. Da. Jednostavno, ne znam, meni je to slatko i mogu da kažem da i ona je, imam i ja i sve to, tako da jednostavno nekad smo toliko oboje ljubomorni da nismo normalni. Na primjer, ništa ga mi napravimo tako da smo ljubomorni na nešto, ali eto, šta da kažem. Ali svudite zajedno, trenirate zajedno. Ha? Da, kuvamo zajedno, treniramo zajedno, šetamo. Jeste, sve, idemo, da, idemo i u teretanu zajedno i kuvamo i sve baš radimo zajedno. Ko koga više motiviš, ona tebi ili ti nju? Da, David mene definitivno. Svaku spravu mora da mi objasni kako je. Ali dobro je da hoće da nauči, hoće da ide da trenira. S obzirom da ona radi totalno drugačiji trening kod njene mame. Ovdje više kod mene, ja idem u teretanu sa tegovima, ona je više bila, kako se to zove? Pa grupni trenici, uglavnom to su kao aerobiki fitness. A ja vam volim terete, čupanje i to, ja više, to i onda sa njom tamo, ali opet, dobro je to, ustanem ujutru, odradimo trening, kafa, kuvanje i to. Tako. Hoćeš ti da baciš oko da vidimo kako Tamara kuva i dokle je stigla sa pripremom? Tamara nam je ovo fino kuvala, sad to ide, sad će se izdinstvalo, tamo stavila je začine. Malo pojačamo. Sve po tvom ukusu. Sve po mom ukusu. Ja inače ne volim, na primjer, kad mi se dinsto povrće, to ne volim da mi se, da bude gnjecav onako sve. To volim da je to samo onako pipnuto. Dosetim povrće, ne da mi se ono raskuva i da ne znam ni šta jedem i slično. Tako da, evo, bit će ovo brzo gotovo. Da vas, što kažu, da vas ne davim više ako sam vas udavio priču. Ma tamo posla, pa ti se ne pojavljaš često u medijima, zbog toga ćemo sad iskoristiti priliku da te pitamo sve što nas zanima. Slobodno, samo pitaš. Ti još da nasliš da mešaš. Da. A? Da. Ajde. S obzirom da je 10 godina razlike između tebe i Tamare, zanima me da li pričate o tome, o svadbi, o deci, o tako tim nekim ozbiljnim temama. Naravno da pričamo, imamo u planu, tako da... Uvek kaže, ono, kad nešto planiraš, izjalovi se, ali sad baš i pričamo i planiramo, tako da nadam se da će sad u bliskoj budućnosti sve to da se desi. A reci mi, kakvu svadbu zamišljaš i kakvu svadbu planiraš? Pa ne zamišljam ja sad ono 500 zvanica čuda. Nekako svoj mali krug porodice, uži krug porodice, da kažemo najbliže prijatelje moje i njene i ona svoje sa svoje strane, ja sa svoje. I to zamišljam baš onako da bude, da se napravi, da bude lepo negde kraj obale, da li reke ili da bude kraj mora negde, vidjet ćemo kako šta, ali zamišljam baš lepo onako da bude, da napravim, pošto volim sve to da bude slatko, cakum pakum, da bude, pa nadam se će to biti prelepo onako, kao bajka nekada se napravi. Znači, uskoro možemo da očekujemo svadbu. Naravno, bit ćete pozvani. Hvala. Tamara, reci mi, kako ti svadbu zamišljaš? Da li se slažeš sa Davidom ili... Pa... Vjerojatno tako nešto na plaži, kraj mora, onako s pogledom, s veliki sto, bijele ruže. Znači, ruže. To će biti ipak Crna Gora? Ili? Pa vidjet ćemo, ili na primjer napravimo svadbu u Novom Sadu, a kumovski ručak da bude u Crna Gora. Znači, mora da bude... Pa ja sam uvek to dve strane, na primjer, da ne bude sve prema jednoj, uvek da se napravi prema dve strane, to sve bude lepo, sve je neki dogovor i to tako da... Ali što se tiče te, kao, da kažem, dekoracije, to sve šta... Ona to stvarno lepo i smišlja i vidi, tako da... Da jednostavno, nadam se će to ispasti kako treba, će biti prelepo. Tamara se svakako i bavi dizajnom. Da, kaže nam nešto više o tome, ajde. Imam svoju liniju kupaćih kostima, haljina i setova za trening. Imam svoj tim koji šije za mene. Ja sam... Pa da, pa sam nemoj da. Pa da. Ide ti prelepo. Da. Jesi zadovoljna, jesi zadovoljna. Da, prezadovoljna, već 2 godine su bavim tim. Ovo prelepo, izgleda li moramo da probamo? Probamo zvanično. Ajde, kako ti odgovara? A mesa malo isto. Jel dobro sve? Jel napravila dobro? Možeš da sudeš. E, tako. Znači, uskoro svadba. Ljudi, hvala vam puno. Zaista ste divni domaćini. Hvala vam puno što ste otvorili vrata svog doma i ugostili ekipu Hype televizije po prvi put. Hvala Nadam vama. Nadam se da ćemo se češće družiti. Hoćemo, daćemo, hvala vama puno i sljedeći put ćemo nešto nezdravo da pravimo. Kad može, ja sam više za to. Biće, onda svega će biti. Ovo je sve bilo ovako da kažem malo zdravije, lagano sve to, kasnije ćemo se opustimo i da pravimo nešto, sve što ne valja. Može. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji, zapratite nas na našim društvenim mrežama, YouTube kanalu i naravno čitajte portal hypetv.rs. Gledali ste emisiju Trač kuvanja.